Pozdrav, Ljiljana je ponovo sa vama. Danas nam pripremam boraniju sa piletinom. Od namirnica nam treba boranija, pileće meso, batak i krila. Treba nam korenasto povrće, crni luk, šargarepa, celer, malo belog luka, jedan paradajz i peršun. Od začina nam treba ulje, so, biber, aleva paprika i vegeta. Uz ovo jelo služimo i kiselu pavlaku kao prilog. Evo, tigen se zagreo, sad ćemo sipamo šerpa, sad ćemo sipamo ulje. I korenasto povrće koje sam isickala. Prvo ćemo ovo dobro da izdinkamo. Stavljamo malo soli i malo bibera. Kad se povrće dobro izdinsano, ubacujemo piletinu. Dodajemo seckani paradajz, sitno na kockice, komprese. Još malo ćemo posoliti. Pobiberiti i nastaviti sa kuvanjem. Boranija je skoro gotova. Da ubacimo malo belog luka i peršuna. Jedan deo ćemo staviti ovdje, jedan ćemo u tanjir kad serviraš onda ga staviš. Još samo malo za prokrčka, još sam malo dodala začina. Probala sam, znači i vi isto tako kad budete kuvali probate pa po svom ukusu začinite. I sad ćemo da još malo prokrčkati i idemo na serviranje. Naša boranija je gotova, servirali smo je. Kao prilog smo servirali kiselu pavlaku, beli luk i peršun seckan. Prijatno i vidimo se!